Лик твой стоплен с Паноном, с Василином. И его гледай, види, циганчичи су кренули као паперје преко ватре бадњака и црних људских прилика. Лепе се по лицу, на деловима одеће, нежно и благословено, баш као кад смо пратили до гробља Милета Крстиног, последњег сведока из Карлова, јуначког држања мог предка Љубе у комунистичком казамату у Пожаревцу, у твом Пожаревцу, Милена. Била си ту, осећао сам твој префињени мирис помешан с тамјаном. Чуо сам, нешто говориш, у поворци сам, између црних барјака и ковчега с покојником, корачао по дубоком снегу, што шкрипи и вришти, као црно јаре које колју напасници. А вејавица, ношена лаким ветром, чини се топлом, греје, заједно с појањем у славу Господа, као груди твоје набрекле и болне од млечне радости, Милена. Плакао сам и био срећан између црних барјака и ковчега с Милетом Крстиним. Са мном си руку под руку, идемо великим сокаком, остављајући по снегу што певуши под нашим ногама дубоке трагове. Tebi ne moram govoriti, razumeš, kroz pogled osjećaš kad kameni svod oblaka topi se nada mnom, kad opijen šumama po Fruškoj gori tragam među stablima i travama, preko potoka i izvora, kroz rascvetale šljivike i drenjine, prolazim sam, preskačući svoju senku, kao crno beli svet, kao Vaseljinu, nalik borovoj šišarci na Banstavu, između lastara vinograda pratim tvoj miris, što se zajedno s trešnjinim cvetom iz Japana preselio na Frušku, zajedno s Milošom od Ilanče, Milošom, Milena.
a do Stražilova sam stigao. Tražići te, Branko me gleda i kaže, nje više nema. To je bio zvuk. Ne verujem. Besan sam. Vičem. Ima je. I zvuka ima. A preko ritova kovinski gaco sam. Kroz lazine zašiljene brkove. Pesmom u srcu, Santa Maria de la Salute za tebe i Lenku, gledao put manastira i opčinjen, krenuo za ženom i čoporom koza, verujući ti si, Milena. Čudna neka žena, priča s kozama kao Jakov, tepa im kao deci, sama pod crnim nebom, ogoljena i čista kao poezija. Pratio sam je bos i gologlav, kao hodočasnik. Noge sam raskrvario, telo mi oslabilo, a sve sam mislio da će Gospod, kazat ćeš se kroz kozarku na Fruškoj, Milena.